najprije želim da kažem da mi je drago što sve više lokalnih manifestacija imamo. To prvo znači da imamo šta da pokažemo, a drugo znači da su ljudi organizovani i da žele svoje neko malo bogatstvo, za njih je ovo sigurno bogatstvo, da predstavljaju. Ja sam rekao tamo za govornicom, sećam se neke 2005. 6. 7. godine kada je, čini mi se, Dojkinci i ceo ovaj deo Stare planine, kada su bili na dnu, bez puta, bez ljudi, bez dobrog vodosnabdevanja, i to smo polako jedno po jedno radili. Najpre vodosnabdevanje, onda put. Sećam se kada su ljudi rekli da je posle 30 godina su igrali jedno veliko kolo ovde na malom trgu u Dojkinci kada je stigao asfalt, ali čini mi se da je jedna od prekretnica bila i kada smo kupili karavlu u Dojkinci i kada smo rešili da tu karavlu pretvorimo u jedan lako planinarski dom. Sada možete da vidite da i na Vrelu, i u selu Borlog, i Dojkinci, i u Jelovici imate kuće koje su za izdavanje, imate dobar put, ali središte stvari jeste naša karaula i mislim da će ona poslužiti u narednom periodu da se ljudi vraćaju. Vidio sam obnovljene kuće, u centru sad imate pivnicu i restoran, ljudi se vraćaju, obnavljaju imanja, što je onako bio i naš cilj. Želim da se zahvalim zaista svima, javno predsedniku mesne zajednice koji je vrlo agilan, i bez te lokalne inicijative mi kao grad, koliko god želimo da pomožemo, ne možemo da uspemo, ali zajednički na toj lokalnoj inicijativi uz gradsku pomoć uspevamo, i to ova manifestacija pokazuje. I nadam se da će ova manifestacija biti ne samo druga, treća, nego će biti jubilarne 10. 20. i da će uvijek biti masovnija.